matematike? Ne kvarim iznenađenje. Tvoje iznenađenje sluti i priznaću, priželjkujem. Ali zašto od svih mesta baš most? I zašto od svih mostova baš most matematike? Pa i ja uprkos tremi i nekako priželjkujem moje iznenađenje za tebe. A zašto od svih mesta most? Pa zato što između ostalog most simboliše pomirenje suprotnosti. A ti vrlo dobro znaš da smo ti i ja u svemu suprotni. Ja volim sen, ti mačka. Ja zimovanje, ti letovi. Ja selo, ti grad. A zašto od svih mostova baš most matematike? Pa da li ti uopšte znaš zašto sam te ja danas ovde usred proleća doveo? Dobro, dragi, ne pravi se toliko naivan. Naravno da si planirao da mi ovde kažeš da me voliš, jel tako? Zašto mi uvek pokvariš iznenađenje? Ali, znaš kako kažu mudri ljudi? Izjaviti nekoj osobi pravu ljubav. Iznenađenje je čak i kada bi toj osobi najavio da ćeš izjaviti ljubav. Recimo, kažeš mi: Draga, sutra u 12 časova, kada budemo prelazili preko mosta matematike, izjavit ću ti ljubav. I kada bi mi ti sutra na mostu matematike izjavio ljubav, ja bih se opet iznenadila. Ljubav, dragi, uvek iznenadi. Hvala ti na toj utešnoj i mudroj reči. Spasila si naše, to jest moje iznenađenje. Ali opet mi nisi odgovorio. Zašto si za sve to odabrao most matematike, a ne most ljubavi? Zahvaljujem na tom pitanju. To sam učinio iz 3 razloga. Prvi razlog je taj što sam ti, a ti si to izgleda zaboravila, na mostu ljubavi priznao da sam se zaljubio u tebe, na što si ti prsla u smeh. Sećaš li se? Drugi razlog je taj što je ljubav mnogo složeniji i teži zadatak od zaljubljivanja. A pošto je poznato da matematika ima formule za rešavanje svih i onih najtežih zadataka, ja sam rešio da problem ljubavi jednom za svagda rešim na mostu matematike. Dobro, skoro da si mi objasnio, ali zar ne znaš da postoje problemi koje nikako ne može da reši mozak, već samo srce? Stani malo, s čemu žurba? Moj treći razlog objašnjava zašto se ljubav treba izjaviti upravo na mostu matematike, a ne na mostu ljubavi. Baš da te čujem. Pa vidiš, ja lično smatram da je za zaljubljivanje Moliću lepo potrebno srce, samo srce i ništa više. Ali za ljubav, za pravu ljubav, potrebni su Moliću lepo i srce i pamet. Možda čak i više pamet nego srce. Jadna pamet, svi su je zaboravili. Svi svuda ističu samo srce, čak ga i crtaju svuda. Pa su još počeli i prstima da prave znak za srce. Na svakom koraku. A na pamet su svi sasvim zaboravili. I skoro da su je i izgubili. A zašto neko nije smislio znak za pamet? Pa da se i pamet crta pored srca, a ne da se crta samo znak za srce. Pa, draga moja, matematika je Moliću lepo, dostojni predstavnik pameti. A pošto smo već bili na mostu ljubavi, kada si prsla od smeha i tu utvrdili srca, sada smo došli na most ljubavi, na most matematike, da se malo uozbiljimo i da tu utvrdimo pamet. I da konačno dođemo do moje formule koja glasi vrlo jednostavno. Pamet plus srce jednako ljubav. Lepo, dragi, lepo. Samo nisi baš u pravu da se samo srca crtaju i da pamet i matematike uopšte nema ljubavi koja se beleži po zidovima, klupama, drveću. Na mnogim mestima se još uvek može naći. Na primjer, Marko plus Milica ili Nikola plus Anđela. Eto ti spoja matematike i ljubavi. Plus je znak iz matematike. Da,
Ali primetit ćeš da je takvog zapisivanja ljubavi sve manje. Tom čuvenom zapisu, na primjer Marko plus Milica, koji potiče još iz 19. veka, taj način zapisivanja trebalo bi zaštititi zakonom kao kulturno blago, preti nestanak. Zaljubljeni se sve manje tako izražavaju. Kao da pravog zaljubljivanja ponestaje, a bez pravog zaljubljivanja nema ni prave ljubavi. Zato ti ja lepo govorim da je sve ovo upravo zbog toga što su svi sasvim zaboravili na pamet, na glavu, na mozak, na razum. Nazovi to kako hoćeš. Pa dobro, šta ti onda hoćeš? Da promeniš svet? Za početak, ja imam 3. Prvo, da promenim sebe i tebe. I da ti posle svih ovih silnih obrazloženja konačno izjavim ljubav na mostu matematike. Drugo, želim da smislimo znak za pamet. Pa ako postoji za srce, neka postoji i za pamet. Da se crtaju jedno uz drugo, inače će i srca i onog zapisa Marko plus Milica ponestati. Zato hajdemo prvo na most. Ali čekaj, stani, nisi rekao treću želju. Ah, da. Treća želja. Treća želja mi je, pa ne moraju baš svi da čuju kada ti budem izgovarao 2 najčuvenije reči koje se uvek kažu kada nekog voliš. Pa da,